Da, bila ova vremenska prognoza, ostatak servisnih informacija kroz emisiju za Beograd. U narednih nekoliko minuta pričamo sa mojim prvim gostom za danas. U pitanju je Draško Drašković, ja ću reći mlada nada današnje muzičke scene. On je kant-autor. Dobar dan, Draško, pre svega i dobrodošli u emisiju za Beograd. Dobar dan, bolje vas našao. Pozdravljam sve koji me gledaju. Kako ste? Vrlo dobro, hvala. Dobro. Što i vama želim. Hvala, naravno. Evo na samom početku da malo, ja sam rekla mlada nada, ali da predstavimo ljudima koji ne znaju čime se vi bavite, tačnije koji nisu upoznati sa vašim radom. Šta je ono što je vaš primarni cilj kada je muzika u pitanju? Primarni cilj, evo reći ću da je ovo prvi video spot materijal u ovom formatu i sada sam baziran na to oko promocije. Ovo je naravno jedan vid od njih. Pa u ovom momentu ipak je sve stavljeno na toj promociji. Ne razmišljam previše sada o nekom drugom projektu. Dobro. Ali mogu da otkrijem da će sljedeći materijal biti drugačiji od ovoga. Nešto drugačije. Dakle, to je za sada sve što mogu da kažem. Govorimo konkretno o pesmi koja se zove Piši, jel tako? Tako je. Vi ste mi rekli da šminkernici za sve one koji vole nekog koji je daleko, jel tako, pronaći će se u pesmi. Ja sam se tada tako osjećao. To je bila neka emocija i vrlo brzo sam je napisao. Jel da? Da, mislim čak nepunih 15 minuta, iako lirično nije to glomazno nešto da kažem, ali mislim da nosi emociju. Mislim čak i u refrenu da je kroz dva reda sve rečeno, tako da moja želja, iskreno moja želja da se mnogi pronađu u tom refrenu. Da, mi imamo prilike da vidimo malo i kako izgleda i spot. Tako, ko je radio spot? Spot je radio Filip Cerović i ekipa oko njega. Filip je režiser, direktor fotografije Milan Ilić, muzička produkcija Draško Popović, moj imenjak. Snimali smo baš ovdje u komšiluku, ako mogu da kažem, zgradi Bigza. Jedan dio, drugi dio u Zemunu. To je uglavnom to za sada. Dobro, interesantan spot, ali mislim da spot sam po sebi mnogo govori o tome ko je negde zapravo vaše pravo muzičko opredeljenje, ako mogu tako da se izrazim. Pitala sam vas šta slušate u slobodno vreme, rekli ste hard rock. Tako je. Hard rock kod kuće za opuštenje. Obzirom da sam dosta prisutan u sferi IT-a, jedna stvar me zamara, druga odmara. Tako da, hard rock definitivno i ja sam zabavnjak po prirodi i gledao sam ovo da spojim nekako pop i rock motiv i mislim da sam u dobrom dijelu uspio. Da, što nije ni malo lako, moramo priznati. Pa ako znaš šta god pravite, čini mi se da morate biti prilagodljivi. Ja sam se odlučio na drugu priču. Da pokušam naravno naći svoje fanove u ovome koji će slušati i moguće u buduće da će nešto biti slično, ali drugačije ritma, recimo nešto za igranje. Nešto malo brže, jel da? Da, ovo je ipak, kako ga zovem, sentiš i ima svoju priču i svaka će naravno imati priču, ali za buduće treba očekivati neki drugi ritam, pa čak i ako bude opet sentiš. Meni bar neće biti problem da istrajemo tome. Da, negde ste pomenuli da ste vi pisali tekst i generalno vaše bavljanje muzikom zapravo datira od trenutka kada ste počeli da pišete, ako se ne varam, je li tako? Svakako, apsolutno ste u pravu. Ja sam prve tekste pisao od osnovne škole. Pošto nisam rodom iz Beograda, jako je teško bilo ostvariti. Čak i u Beogradu to nije lako. Ali treba biti uporan. Znači, upornošću i ono što vjeruješ možeš sigurno, nisam samo ja taj primjer, imate više primjera. Ali sada kad pogledam, mislim da je sve to vrijedilo truda. To je što bi mogao da kažem. Kada dolazi inspiracija najčešće? Da li je to noću, da li je to kad je čovjek srećan ili kada možda ima neku brigu, kada je tužan? Kada se pišu najbolji tekstovi? Šta kaže vaše iskustvo? Ovo iskustvo po pitanju ovoga je napisano noću. Noću, dobro. Noću, kao što rekom, malo čas u vrlo kratkom intervalu. Međutim, postoji ta druga strana koja nam nije mila sigurno.
pogotovo ako su teški neki momenti. Ne mora to da bude tematika ljubavna ili nešto, može iz bilo koje životne sfere, može da se za vrlo kratak period stavi na papir. Međutim, sve ono pobjegne iz glave i čak i na papir ne smijete da prenesete ako prenoći. To je jedan maler za nas koji pišemo tekstove. Dobro, je li ima onih situacija kada se ustane iz kreveta i uzme papir i olovka ili laptop ili možda čak telefon pa se nešto zabeleži, da ne bi prenoćilo pa se zaboravilo? Vjerujte da ja samo korigujem. Jutra. Da. Dešava se da korigujem. Jednostavno zavisi od momenta, emocije i šta. Znači, noć je to vrlo kratko može da traje. Ujutru čitaš, novi je dan, sveš si, nije ti to više isto, ajde korigujem, ajde ovo, ajde ono. Ali završi se taj posao uglavnom tako. Dobro, da kažu da su noći najjače emocije u čoveku i da noć budi. Ne, ja ne sumnjam, ja znam. Tako da je to to. Elem, potičete iz muzičke porodice, tako? I ljudi u vašem okruženju, odnosno vaši najbliži su u muzici od svog najranijeg, od svoje najranije mladosti, je li tako? Tako je, tako je. Vi ste nasledili talent i rešili da krenete njihovim stopama. Ovo je genetski, da kažem. Genetski, da. I od oca i od strica i od tetke koji su muzički obrazovani. Tako da mislim da sam gen povukao. I davno sam se ja prezentovao vokalno, da kažem, i imam iskustva pozamašnog. Ali da, tačno je, porodično. Otac posebno, na oca sam najviše ovako povukao s te priče. Tako da, gledajući njega, daleko on ima više iskustva nego ja, to moram priznati. Nema dileme, tako da nisam od onih sad koji će pokušati da parira ili nešto. Živimo u nekom drugom vremenu, drugačijem, tako da koliko ti želiš, hoće da bude okej. Ne gledajući vrijeme izad ili ono što je sad, gledati napred i pokušati biti što bolji. A šta kaže otac? Koji je savjet koji vam je dao kada je muzika u pitanju i koji ste onako zapamtili i primenjujete ga? Mislim da je u početku bio malo skeptičan po pitanju čitave priče. To što sam ja želio i to što ja planiram da pravim, da radim dalje, ne poklapa se sa onim kroz što je on prošao. Kroz što sad trenutno doživljava, dvije sfere su to, muzike. Mislim da je u početku bio skeptičan, međutim sad imam punu podršku. Ne samo od njega, nego i od porodice, bliže, dalje, rodine, prijatelja, naravno. Prijatelja. Tako je, vrlo bitna stvar. Da. Vi ste rodom iz Vornika, tako? Tako je. Nedavno ste došli u Beograd, ako se ne varam. Nedavno, pa. Ovo je treća godina. Treća godina, dobro, nedavno. Nedavno, reći ćemo nedavno. Šta je ono što povezuje Zvornik i Beograd? Šta je ono što je slično, šta je ono što je potpuno drugačije? Ako možemo da uporedimo uopšte ta dva mesta. Možemo da uporedimo, ali mislim da smo... Ja znam i imam dosta prijatelja koji dolaze u Zvornik. Pošto imamo Drinu, imamo jezero, tvrđavu i mnoge lepote. Drina čini jedan spektar nas svih ovdje u Beogradu vrlo privlačen. Sa druge strane, Beograd je prestonica i mlade ljudi pogotovo imaju potrebu i za školovanjem, daljim, za usavršavanjem. Tako da znam da je Beograd uvijek prva opcija. Naravno, Beograd je za nas vrlo blizak i muzičkim ukusima. I Beograd i Novi Sad, da kažem ti većim gradovi kojima mi baš ne možemo parirati po tim kulturnim događajima, dešavanjima. Međutim, moram pomenuti da su Beograđani kod nas u avgustu, kada imamo manifestaciju Zvorničko leto, naši gosti dolaze dosta poznati. A svih ostalih mjeseci vi ste naši gosti, ili tako? Možemo tako da kažemo. Može, može. Šaljivo, ali vrlo istinito. Da, i dobri domaćini ste, odnosno i ljudi u Zvorniku su dobri domaćini, a i Beograđani svakako, tako da... Da, dodat ću samo Zvorničani. Istorijom su vrlo poznati kao trgovci, tako da Drine, sljetnica puteva, Beograd, Sarajevo i tako da. Koji su negdje dalji planovi koje možemo da otkrijemo našim gledalcima? Razmišljali ste i o tome da oformite bend, pa
možda čak i ne, možda tu se negdje lomite, da tako kažem. Bio sam poletio, ali imam običaj da sačekam da prenoći i onda da vidim šta je u ovom momentu, šta je realno, šta mogu da uradim. Mislim, za početak, što mogu reći, da kažem to da je manje bitno, da neće u početku biti celokupan bend. A za ono što dalje mogu da obećam, mogu sada iskreno ovako kod vas premijerno da kažem da imam ideju za novu numeru. Ne mogu da kažem kada će se desiti, ali sigurno da ću dalje djelovati muzički. Da, i da ćete svakako biti naš radoviđen gost u emisiji, ne samo u emisiji za Beograd, nego na našoj televiziji. Sviđa mi se ovdje kod nas interijer, tako da ću se potruditi da dođem. Pa nije baš sve u interijeru, ali dobro. Dobro, nije. Nadam se da smo i dobri domaćini koliko nam je dobar interijer, ako ne i bolji. Apsolutno. Dobro, šalim se malo, naravno. Draško, hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Ja ću da preporučim svim onima koji nas gledaju u ovom trenutku da na YouTube-u pogledaju, odnosno poslušaju pesmu Piši mi, je li tako? Piši. Samo piši. Samo piši, da. Za sad je piši. I eto, vidjet ćemo se nekom drugom prilikom kada projekat o kom smo govorili bude gotov. Nadam se. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala vam, svako dobro. Poštovani gledalci, narednih nekoliko minuta gledamo reklame pa nastavljamo sa sadržajem emisije za Beograd. Prelistavamo najnoviji broj ilustrovane politike.